da ti kažem, direktno se nosio. Klvda. To je velika stvar. Klvda. To je velika stvar. Ivan, dođi da se pozdraviš. Srećan god. Ovo je starije. Ti si? Iva. Drago mi je. Mila, pozdravi se. A ti si mlađa, jel tako? Jedna, osam, jedna. Uce i maca. Kućnog. Da. Čekaj, jel će to da bude nešto što je? Da, da, to je isto. Pa kolege su. Da, jedna. Nebro, nebro, sve. Vladičin Han, da nam nosi stavlja. Zdravljam vas, poštovani prijatelji, i zahvaljujem na vremenu koje su Srbi. A to znači ovo malo preče moje predimesne zajednice. Načinima proizvodnje koje je Milana Krkobabića u partnerskom odnosu